Poštovana publiko, dobar dan. Nije me sramota. Ako nije sramota onog ko nam daje 30 eura kao pomoć, nije ni mene sramota da ih uzmem. Što bi me bila sramota? U državi gde se gađaju milijardama eura, valjaju marihuanu po službenoj dužnosti, običnom čoveku nabijaju osjećaj krivice za siromaštvo koje je rezultat propalog društva. Mi smo stvarno duboko u siromaštvu. Sit gladnom ne veruje. Zamislite situaciju, kupuju u Beogradu na vodi stanove preko 200.000 eura u kešu, a deli nam po 30 eura. Ko su ti ljudi koji imaju toliki keš? Kojim poslom se bave u zemlji gde je prosečna plata 300 eura? Drže nas u redu za sve. Danas dobiti informacije od državne uprave, biznis sektora je ispiranje mozga. Za svako pitanje dva odgovora koja su suprotna. Onda kažu dođite na šalter i tako u krug. Olakšice za kredit su kontradiktorne, svako ih različito tumači. Po bankama ispade da oni na olakšicama još zarađuju, pa se postavlja pitanje da li je to za njih namenjeno. Da je danas Svetom Savi da ustane pa da vidi šta se radi po zemlji Srbiji. Srpska istorija koju su nam prezentovali je puna laži. Najgore što se može desiti jednom narodu je da svoju budućnost gradi na lažima. Potrebno je vreme za obrazovanje da bi znali gde postaviti spomenik Stefanu Nemanji.